stresne situacije stavljaju vaš antiperspirant na probu. U stresnim trenucima treba vam antiperspirant koji pomaže da se uklone neprijatni mirisi, a ne samo da se prikriju. Zato je Gillette napravio revolucionarni antiperspirant u spreju. Njegova formula sadrži molekule koji pomažu da se uklone neprijatni mirisi, a ne samo da se prikriju. Napravio Gillette, dokazan kod pravih profesionalaca. Antiperspiranti iz Gilletta. Novi Persil gel, da li vidite ovo? Naravno da ne, ovde je bila velika fleka na mojoj bluzi. Moj Persil gel je uklonio. Jednostavno ga sipajte u dozer i stavite u bubanj vaše mašine. Sadrži dva puta više aktivnih enzima nego običan praškasti deterđent. Ne ostavlja ništa osim perfektne čistoće. Volim moj Persil gel. I vi bi trebalo da ga probate. Novi Persil gel, koncentrovana snaga protiv upornih fleka. Ne znam za vas, ali ja ovakvu vrućinu ne pamtim. Vidi Anu, voli kapri. Kao i njena mama kad je bila mala. Ček, ček, mama se udala za Žiku rokera. E, moj Žiko, ni R od rokera, ali je rumenko i dalje tu. Gde mali Goran? On mi uvek da pola sneška. Da ne plašimo u finu gospođu zbog jednog sladoleda. Frikom sladoledi, vredni sećanja i podsećanja. Evo ga! A gde je mama na slici? Mama opet pere sudove. Pustite da sudomašina i finiš rade umesto vas. Dosta, ti si žena, a ne mašina za pranje sudova. Finiš. Savršenstvo u vašoj kuhinji. U razdoblju od 1. juna do 1. avgusta 2010. kupite Kandi mašinu za posuđenje. Ostvarite popust do 20% i poklon. Finiš start paket. 30 probnih dana. Iskoristite sve pogodnosti. Kandi i finiš znaju kako. Ideja poklanja 200 letovanja za dvoje 10 dana. Pošaljite nam kod sa računa. Svaki dan izlačimo dobitnike, a jednom nedeljno i džeparac od 500 evra na Alfa Bank platnoj kartici. Silence, sprej protiv hrkanja, da ništa ne pokvari vaše snove. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. Obnovite vezu sa prijateljima iz svih mobilnih mreža i razgovarajte bez ograničenja. U okviru Cool tarife za samo 90 para po minutu ka svim mrežama. Cool prepaid tarifa, jer su nam svi prijatelji.